turisti. Ulazimo, gledajte, septembra, Luna Đogani ulazi u zadrugu 2. Ali malo sutra, u drugom životu. Marijana Maki, hvala puno, veliki pozdrav. Hejtujem Lunu, ljubim mog brata Iliju. Marko, nemoj da se kurčiš, jer ugasit ću live, nećeš ni Iliju više. Kaže Adam, Mera, znate koliko čovjek može da popije? Znači da si pijan, jel? Ko pije? Adam. Gde se nalaziš, druže? To je brata moj. Lažu dušmani, kaže Mila. Ja se nadam da lažu, inače imat ćemo problema, Milane. Ti znaš koliko te ja volim.